Dobro veče, dragi moji prijatelji. Kako je nastao naziv Smederevo? Bio jedan domaćin, bogat čovek, imao jedno 4-5 ćerki, radan čovek, držao krave, volove i šta se desilo? Dobio on volića, malo čudnog volića, neće da se druži s kravama, s junicama, malo se drmano s bikovima, znaš. Čudan, stalno mirisao cveće i on posumnio da je njegov volić gej, znaš, nije mu sve jedno. Znaš, neće imati potomke, treba stala da se proširi. I šta se dešava? Ode on kod veterinara. Kaže, veterinar, ne znam, verovatno se boji da priđe junici ili kravi ili je gej. Znači, verovatno ne sme da priđe. Ali kaže, ti ga stavi u štali jedno 5-6 dana sa kravama i junicama i vidjet ćemo. Da li on sme da priđe njima ili je gej, znaš. I kaže domaćin, ništa, zove nam prijatelja, 6 večeri ćemo da motrimo na smenu. Ono, kao u vojsci, 2 sata stražariš, 2 sata spavaš. I da vidimo će volić da skoči na neku junicu ili kravu. I šta se dešava? Prođe 5 noći, on ništa. On ne zainteresuje, on u ćošku, čami, čekajući kao onaj iz audicije sarajevske. I kaže domaćin, slušaj, Milorade, tako mu se zvao komšija, kaže, ako 6. veče on ne skoči na kravu ili junicu, mi njega deremo. Znači, ako on ne bude dero junicu ili kravu, mi njega deremo. Znaš, ne treba mi volić koji se boji da skoči na junicu ili kravu, razumeš? I negde oko 3 ujutru, 6. veče, komšija sav sretan viče, eno ga sme, derevo, sme, eno ga derevo. I tako nasta naziv Smederevo. Ako niste znali, sada znate, može biti tačno, ali ne mora biti tačno. Ali eto, nek ostane za vijek vijekova. Auf Wiedersehen!